Nova učesnica 5. sezone Zadruge stigla je na imanje i došla do ulaza Bele kuće. Dija Kostić je stigla na vrata, te su zadrugari zanemili kada su je ugledali. Lepi Mića je prvi zadrugar koji je poželeo dobrodošlicu. Pogledaj Filipa cara kako te gleda, rekao je Mića. Ćao, da li se držiš, pitala je Dija. Držim se, odgovorila je Dalila zbunjeno. Dobroveče, ja sam Dija Kostić, reperka. Došla sam ovdje da predstavljam svoje pesme. Mikija, Matoru i Miljanu poznajem, rekla je Dija na samom početku. Ja sam iz Ciriha, od prošle godine živim u Srbiji. Mnogo ste lepi uživo, prijatni ste i sveži, govorila je. Znaš li Marka, pitao je Mića. Njegovog brata da, ne shvatam zašto si ušao u zadrugu, predstavio si se u lošem svetlu. Ali dobro, bar si našao ljubav, provocirala je Dija. Lep ste par, ali ti je ništa ne slušaš, rekla je Dija Dejanu. Nisi lepo gledala, odgovorio je Dragojević.